siguran. Sa zida, pa je brod je. Tako su mi ovi rekli da je brod tamo. Što se tiče parapeta, ima isto jedan brod koji je potonio, ali to neki mali... Najveća brza, ako ne prcaš, ono je vidiš ako pojede. Probaj pa bude pripalo. Pozdrav ekipa, evo, došla je na red i naša akcija. Vidite sve iza nas. Ne smetra ni kiša ni ništa. U sklopu sa Večernjim listom i Rezolucija Zemlja sklopili smo neki dogovor da budemo dio te priče i za sebe imamo već 60 akcija Kopna i mora. Godinama to čistimo. Čistimo danas, čistimo sutra i čistimo dok god možemo. U ova dva dana je odrađeno 30-40 akcija sa tisućama ljudi, tako da radi se jedna velika stvar i jako smo ponosni. Ovo je, da razvojim, ja ga mi vričio, ovo je za kopu.